Programski savet Radio Televizije Srbije sproveo je danas u Ivanjici prvu u nizu javnih rasprava o programskim sadržajima ovog javnog servisa. Prisustvovali su predstavnici lokalne samouprave, institucija, nevladinih organizacija, kulturnih i obrazovnih ustanova, novinari i zainteresovani građani. Tema ovogodišnje javne rasprave bili su svi programski sadržaji RTS-a. Informisanje, obrazovanje, kultura, zabava i sportski sadržaji. Učesnici su izneli niz predloga, kritika i pohvala koje će, kako su istakli predstavnici programskog saveta RTS-a, biti veoma značajni. Pa veoma teško, posebno u ovim vremenima kada je trka za profitom dostigla neke razmere koje zaista više ne možete da kontrolišete. I ono što RTS trenutno uspeva, to je da na neki način opravda svoju ulogu javnog servisa, da ne uđe u komercijalu i od trku za rejting, ali mora i da to ima, zato što ugled, uticaj, gledanost, slušanost su nešto što su posledica kvalitetnog programa i samim tim rastavan ugled i rastavan rejting. Naravno, to je jako teško postići zato što program ide 24 sata, ne možete u svakom trenutku da budete najaktuelniji, najbolji, najinteresantniji i naravno da ima uspone padova, ali znaju se ti neki udarni termini, znači vreme, slagalice, na prvom programu dnevnika RTS-a, sportski događaj, tako da tu RTS skoro da nema konkurenciju, zato što je najbolji dalje organizovan i zato što je jednostavno situaciji da mu se veruje više nego drugim komercijalnim, pre svega televizijama. I tu u programski savjet ima veoma važnu ulogu da sasluša pre svega sugestije i ja najviše ovdje čujem kritike. Najviše čujem kritike zato što su one konstruktivne, nikada nisu zlonamerne i uvek pokušavaju da nam pomognu da pronađemo možda neku korekciju u pravcu u kom se prave programski sadržaj Radio Televizije Srbije. Medijski zakon je jasan. Treba da bude po meri građana, a to znači da smo mi dužni da damo raznovrsne informacije, a onda građani na osnovu tih informacija da imaju svoj neki stav. Zato je vrlo važno u našem programu imati te debatne emisije koje predstavljaju interakciju između televizije i gledalaca i na osnovu tih emisija mi pokušavamo da zainteresujemo građane, da oni sami učestvuju u kreiranju programskih sadržaja. Upravo u tome se razlikuje program RTS-a koji svi mi plaćamo, i program komercijalnih televizija koje jure zaradu. Kad je reč o rejtingu, naravno da javni servis, kao i mnogi javni servisi u svetu i u Evropi, znači ne trebaju da jure rejting. Drugim rečima, trebaju da budu gledani, programi trebaju da budu gledani da bi nas građani poštovali, jer oni plaćaju taj javni servis, ali nikako ne treba biti najgledaniji po svaku cenu. Za razliku od drugih komercijalnih televizija koje se hvale s time da su nešto prvo objavili, da su prvo objavili neki sadržaj, a u stvari novinar, ako uzmemo na primjer informativni program koji je najznačajniji u ovom trenutku, u ovom svetu u kome živimo, taj novinar mora prvo sve da proveri da bi nešto objavio, pa se često dešava da te informacije kasne i po dva i po tri sata, za razliku od nekih drugih novinara komercijalnih televizija koje se hvale kako su prvo objavili neku vest i tako dalje, a onda se ispostavi sutradan da deo te informacije nije tačan i zato moraju novinari RTS-a da budu oprezni, da provere sve, da uzmu sve izjave, da imaju sve detalje, pogotovo kad je reč o događajima visokog rizika. Sljedeća tribina biće u Kraljevu 13. novembra. Planirano je da se javna rasprava o toj temi održi u Kruševcu 14. novembra i u Beogradu 22. novembra.